Bravo, Flak, odlično. Pazi, tako je. Marija. Ugao. Zakucaj dole da je slomiš to. Ugao. Tako je. Pazi noge da te ne svipuje. Tako je, polako, polako. Tako je. Ruka ispod... Ruka ispod noge. Tako je. Ruka ispod noge, ne... Zabodi lakat, bravo, Maki, prolazi ga. Sweep, tako je, bre! Tako je! Polako sad. Polako, stabilizuj. Bravo, Maki. Pazi, pazi ruku. Kreni da fakuješ polako. Pazi high guard. Bravo, Maki. Bravo, Maki. Čupaj glavu, bravo. Na nju. Čupaj, bravo, Maki. Ode ruka, na nju pritisak. Sad će da preda. Stack. Bravo, Maki.